Tagli. Tagli. Guarda che... Pokrivam i po odižem duplo. Srđane, odustaješ li ili ideš dalje? Nemam više para. Založi nešto. Pa nema šta ni da založi, sve sam dao. Ne znam onda, odustani. Joj, čekaj. Imam nešto ako može. Evo, može robu. Dečko se zabavlja sa seksi lutko. Nije moja, Ujakova je. Pozajmi od Ujaka žensko je. Dao, sestri ću da se malo zabavi. Ma, Ujak dobio od prijatelja za rođendan. Ako izgubim, daću ti pare za dva dana, pa ti meni vrati lutku. Jel može ili ne može? Ajde, može. Dobro. Jel, pokazujemo kad? Da, ajde. Polašte. A joj, srki, pa ode ženska, čovječ, šta ćeš sad jebat? Ma daj, ne zezaj. Eto, za dva dana će imat džeparac pa će ti doniti. Dobro, sačekat ću. Uspod se dan malo poigrajte. Nije mi do toga. Čedo? Čedo? Ajde, budi se. Ustaj, idem ja da pristavim kavu pa ću namirivat živinu. Ajde, ja ću kasnije doći. Ti konjino jedna, stok. Zazbor za Mariške, još ti to ugrad na kao. Neću, tu, šta hoćeš? E, trebaš mi pomoć da izoblamo ove daske. Pa čim ćemo izoblat kad nemamo ovu blablarcu? Oblarcu. Oblarcu. Imači ka Čedo, ti ići kod njega i uzmi oblarcu. Ajde, pa da ovo na brzak. Ajde. Oj, tajo, dragi, ni oroz nije zap... Možda čovjek spava još.
Ma kaki spava, on ti je Đuđan, njemu se diže, on se diže prije nas još. Ajde tamo i uzmi oblarc pa da ovo sredim, ajde. No. Mama! Mama! Šta je bilo, sine? Šta zdereš? Šta mi zoveš? Aaaa, vid ga što mi se srijedio, jesi lijepko lut, kako si ti pošao? Ili tebe vidla Violeta? Ode se upisat za manekena, eto. Ode ja do Čikačede uzet onu, ma ono, blebetalcu onu nešto da tu, to, a dok ja ne skoknem ti, molim te, uđi u kokošinjac i ubij onoga što pjeva, eto. Koga da ubijem? Onog Oroza. Ubi ga za doručak. Pa ja zakovala uštipke, što da ubijam Oroza sad? Pa da imamo šta uz uštipke čopnut. Aj, sad ću ja, eto mene. Mm. Čedo, mama, kava, ajde. Evo me, evo mene. Ajde, oladit će se kava. Ma neć, ajde, brate, frišak je mušterija. Jel Čedo usto? Nije, još spava. I, još spava. Čedo! Ne, nemoj ga budi. Čedomire! Ma nemoj da ga budiš. Njemu se sad baš ne ustaje, mislim bar. Tamo se ne ustaje. Legli smo sinoć rano. Naspavo je se do sad. Pa neka, pusti ga, nek spava. Ajde, bo da popijemo, brate, kao u Brežnjeg. Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro, mile. Gdje se ti tako spremio? Gdje je Čikačedo? Eno ga, još spava. Što će ti? Ma, taj me poslao po... Po ono, brate... Pa ono što vrca piljem na onaj... Ma, da nije oblarica. E, po nju. Uzeli neke daske nešto da... Da izobla. Aj ti tamo u sobu probudi Čedu i reci da dođe na kavu. Nemoj ga buditi. Mlaćemo mi tu oblaricu. Ma neki da ga probudi, idi slobodno. Ne znaš što se on toliko raspavao jutros. Idi ti njega probudi, traži to što tražiš. Ajde. Hoću. Čikačedo! A jao, i sad će pići bruka. Ma kakva bruka? Ne znam, mislim, ne znam ja ništa. Joj, sada mi je jedna ili dvije rakije da popijem. Jel ti šećer, kakva crna rakija jutro s rano? Čikačedo, zdravo Ilka. Jesi li ga probudio? Nisam. Eno ga spava ko zaklan. Doći ja poslije po nju. Aj. Ma čekaj, što ćeš dolaziti? Ajde, ja ne ustajem. Tamo gdje Čedo drži alat, na onoj polici, nađi oblaricu, uzmi i nosi. Hoću. Jesi ovaj Mile ubucio.
Jesmo videla stomak? Pa ja to do sad nisam ni primijetila. U devetom mjesecu. Šta će jadan? Šta će? Pa njemu su svi u familiji debeli. Ne može on sad biti neki maneken. Staješ, namater. Evo je. Hvala i doviđenja. Če? Mile? Ma da se to ne čuje, neđe Krmokolj. Jes tu blizu. Nije daleko. A jes, Boga mi. Vraća nju čim mi završimo. Eto, aj zdrav, hvala. Aj zdrav. Ala, vide stomak. Ma ti mladi. Znaš šta, oni samo jedu. Pa nema da računa o zdravlju. Joj, a šta je s ovim Čedom našim? Ma pušti ga neki još malo očejfi. Ma šta ima da očejfi? Pa ne misliš valjda da spava do podne? Idem ja njega probuditi. Sjedi tu, pušca. Sjedi da pijemo kafu bez njega. Imam ja tebi nešto reći. Šta mi imaš reći? Pa, neprijatno mi je, znaš, ali... Ti i ja moramo o tome porazgovarati bez Čede. Jo, draga mama, da nisi nešto bolesna. Nisam, Bogu hvala. To nema veze sa mnom, nego između tebe i tvog muža. Šta između mene i mog muža? Sjedi i sve ću ti reći. Bogam, nije otelo mu se prase. Aj zdravo. Je, ta. A? Evo to ovo, ono, to, brate, kako se god zove? Oblerica. E, to, sad ću ja. E, pa gdje ćeš, trebaš mi pomoć sad ovdje. Ma, ovdje ja samo nešto popraviti, nešto, pa onda ću ja tebi doći pomoć, aj. A reci, molim te, gdje je ono, brate, za krpti gumu? Sve će to? Ma, trebam nešto da popravim, gdje je? To je bilo u kuhinju u kredencu, tamo pogledaj. Ajde. Aha, dobro, dobro. Mile! Sine, gdje ćeš sad? Daj dorčkuj. Ma, mama, nisam gladan. Kako nis gladan? Pa i oroza sam ubla i napekla uštipaka je dok je vruća. Samo nek ti njega ubla. Ma, ne mogu, nešto mi se pupa zavrnula. Brzo ću ja, sad ću ja. Ne sekiraj se. A, vide, aj sad mi pomoći da ovo uradimo, pa ćemo, aj. Pa, joj, moram samo nešto obaviti na brzinu, nešto, pa ću doći. E, čekaj, možda ti ja pomogu. Ne! Sam ću. Dobro, ajde, ali požur se. Hoću. Joj! Šta je bilo, Mile? Ništa, sve u redu. Joj! Ma, draga mama, da ti to nisi sanjala. Ma nisam, čeri očiju mi. Vidla sam svojim očima i pipnula. I baš ona prava seksi lutka. Da, tako velika kuti. Ugo, zinula. Zinula, mislim, otvorila usta. Put, ako je to istina što ti kažeš, pa onda on nije normalan. Sad će da vidi njegovog boga. Čuti, sjed tu i slušaj mene. Ma šta treba da pustim da se iživljava tamo na nekoj gumenoj lutki, a ja da radim ko konj? Pa je li to normalno? Nije normalno, ali možda si i ti malo tome doprinijela. Ma šta sam ja doprinijela?
možda ti njemu baš nisi sve pružila kao žena u krevetu. Ja, draga mama, šta ti pričaš? Pa čak i da nisam, jel normalno da spava sa gumenom lutkom? Pa nije normalno, ali ako je već tako, šta će, ili u selo ili da kupi sebi gumenu lutku. Ali nije to problem. Problem je što je Mile ušao i vidio. Sad kad raz priča, kod kuće ima da pukne bruka po selu i svi će da žale Čedu. Reće, ne da mu žena, pa mora da kupi lutku. Samo da Mile ne progovori. Mile, jel ti krpiš tamo nešto? Da, tajo, krpim. Šta krpiš? Gumu krpim. A gdje si je probio? Na guzici, eto. Prećut poslije, brzo ću ja, brzo. Aj, požuri s tim, trebaš mi ovdje pomoć. Oću, oću. Sad ja treba da čekam da se gospodin zadovolji sa tom gumenom lutkom, da mogu ući u kuću, da ne gledam to zlo očima. Polako, kćeri, polako. Ajmo mi popiti po rakijicu da se smirimo. Joj, mama, meni ti je baš sad do rakije. Meni, boga mi, valjalo. O, evo, gospodin se probudio. E sad će sve da mi prizna. Otkad to traje i šta na meni to ne valja kad spava s gumenom lutkom? Zete, ti se baš raspavao. Boga mi ta što jesam ko nikad do sad. Jesam ga valao dužio momački. Pa jel ti bilo lijepo? Ala, brate, kako neće biti lijepo? Bilo mi prelijepo ko nikad uži životu. Pa što ne dovede tu mačku da pije kavu s nama? Polako, ćeri, polako. Što je te, ženo Božja? Mama, mačak draguti ne pije kakavi. Pa ne mislim ja na tu mačku. Nego na tu tvoju gumi, ne znam kako si joj ime dao samo. Šta gumi? Šta pričaš ti pobenavila? Zete, ona se malo šali. Mama, ti prekini, ćuti sad. Ovo je između mene i Čede i mi to treba da riješimo. Šta da riješimo? Šta pričaš ti? Jesi ti na nagaz stala? Šta je tebi? Ma ti nisi normalan, sve sam saznala, priznaj mi sad sve. Otkad to traje? Otkad je imaš? Koliko si je platio? I šta na meni to ne valja kad spavaš s gumenom lutkom? Šta me gledaš? Priznaj, saznala sam sve. Govori! Da? O, Mile! Gdje je Mile? Što ne ide jest? Šta ja znam što ne ide jest, jedna ga ušuptam. Pa šta radi ušupi? E, krpi gumu. Mile, sine, česti! E, mama, evo me... Šta radiš, sine? Aj, doručkuj, olače se uštipci. E, mama, nek se olade, doručkovat ću ja poslije, samo neki posao da završim, krpim. Pa šta sad to krpiš? Ma, evo, krpim neku gumu. Pa što se patiš sa krpljenjem, pa daće ti majka pare pa kup novu. Daj ti meni pare, ali neću ja novu, hoću ja staru. Aj ti samo, molim ti, zatvor vrata, sad ću ja. Dobro, kako hoćeš. Sam mi žao, lače se uštipci, eto. E da mi je ko rekao da će na ovo da izađe, ja ne bi Jelki ništa govorila, ali morala sam reći.
zato što je Mile ušao u sobu i vidio. Baba, ti si potpuno luda žena. Ma, da ti nisi našla onu rakiju što sam ja sakrio za tvoju sasaranu pa se naljoskala. Šta pričaš ti? Kamo sreće da sam našla, bar ne bi vidjela to što sam vidjela. Ma ti nemoj da se braniš, nego ide u kuću i donesi tu svoju gumenu ljubavnicu. Ženo Božja, ja gumenu lutku u životu u stvarnosti nikad vi vidio ni nisam vidio. Samo jednom na filmu, gledao neki njemački film, gumi frau špricen cvaj se zove. U stvarnosti vidio nikad nisam, ljudi, šta sa vam je? Ja sam kao žena povrijeđena. Primijetila sam ja u posljednje vrijeme da ti meni ne prilaziš. Mislim, ko čovjek ženi što bi trebao. Ja tebi kad hoću da priđem, tebe ili nešto boli ili ne možeš, a ti moraš shvatiti da sam ja u godinama i da ne mogu više ko što sam nekad mogao. Jeste, kćeri, to moraš da razumiješ. Zato što ljudi u godinama baš ne mogu ko prije. Ćuti, baba, ćuti. Samo me ti nemoj braniti, ime još više u ko pa vaš. Pa ja te branim da te žena razumije. Ti. Sve nekako na stranu. Ali da me zamijeniš sa gumenom lutkom, pa to nikako ne mogu da razumijem. Šuti, kćeri. Bolje nego da ide po selu i da ti donese kakvu bolešćuku. Vidio je jajine ove stare sovo uljage. Evo, Jelka, aj pretresi kukuću. Ako nađeš gumenu lutku, stavi mi glavu na presjecalo, uzmi sikiru i osjeci glavu kej orozu. Eto. E da znaš i da hoću, ali prvo će ona na presjecalo. Ima da je spalim ko vještica. Pa bolje da sam nabavio gumenu lutku. Bar bi čutla, ne bi stalno dobila kod ti. Tata? Da? E, gdje Mile? Je li on nije s tobom, a? Nije sa mnom, a trebao biti da mi pomogne ovdje. Jedno ga zavu ko sušup. Krpi nešto tamo. Ma šta krpi? A neku gumu krpi, šta ja znam kakvu gumu, ni znam, ni kad je, ni gdje je probio. A svašta može. Mile, šta radiš to? Aj, evo krpim, Viki. No šta krpiš? Pa ja probla se pa krpim. Mile, šta će ti ta lutka? Ma ne, ljubavi, ni... Nije to moje, ti isto pogrešno razumjela, nije ovo moje, to sam ja sam uzeo od nekog čovjeka da okrpim. Ma čija je lutka? Majke mi, nije moja, samo sam uzeo da je okrpim, eto. Znaš šta, ja ne mogu da vjerujem da se ti igraš s tom lutkom, iščuo? Znaš šta, iznenadio si me i uvrijedio ko nikad do sad. Mislim, duže, stvarno nije moja lutka, zamolio me čovjek, eto, samo da uzmem da je zakrpim i ne znam s ovim alatom, pa da mu ja to, znaš, zakrpim. Ma nemoj, a ti mu dođeš jel kao neki vulkanizer? Znaš šta, nemoj da me lažeš, Mile, vidim da me lažeš. Ma ne lažem te, Viki, ljubavi, stvarno nije moja, nije moja. Čija je, govori. A, ne. Ne mogu ti to reći. Ja sam se zavjetovo pred tim čovjekom da neću nikom reći, to je velika tajna. I sad ja kao tebi treba to da povjerujem, jel? A? Viki, moraš mi vjerovati, to, evo, idem sad da je vratim odmah. Dobro, idem i ja sad s tobom da se lično uvjerim u to, iš čuo? A, ne, ne možeš, to bi njega baš povrijedilo, on je jedan vrlo ozbiljan čovjek. Znaš, vidim ja da je on ozbiljan, baš vidim, čim ima tu lutku. Dobro, ajde, neću ići, ali reci mi ko je. Oj, Bože, ne, ama ne mogu ti, Viki, reći, on je fin, pristojan čovjek, ekloventan, obrazovan i ne mogu ti reći, Čika Čedo mi oba oka izvadio kad bi ti rekao. Čika Čedo, jel, Čika Čedo? A jes, izmisli na brzinu, brate mili. Ba, ja bio kod njega i sam uzeo da vidim šta je i ja je probio... Slučajno i donio ovamo da je na brzinu, eto, okrpim i vrat. Čovječe, ti je probio, jeli? Ti je probio. E, znaš šta, sad sve rekao, znaš, ti mene varaš s tom gumenom lutkom, jeli? Ma ne, ljubavi, stvarno, ja je samo barno i brže bolje donio ovamo da okrpim. Je, od tebe mi nije. Šta je, djeco, šta se svađate stalno? Evo, vidiš čim se tvoj sin jedinek zabavlja, evo, vidi. O, sine, mile, pa šta će to? Ma... Pa, joj nije to moje, ja uzeo Čika Čede samo da mu okrpim, vraću mu odmah. Čedno? Ne bi ja rekao. Sine mile, pa zari ti to s lutkom da prostiš?
Nisam ja, njegova je, nije moja. Šta je bilo, kakva je to svađa, bolo? Šta se svađate, draga djeco moja? Vidi, vidi iz priloženog, vidi. Pogledaj čim se tvoj sin zabavlja pored mene, vake. Pa sine mile, šta će ta lutka? Pa nisi ti curca da se igraš lutkama. Joj, Trepčo, nije to lutka za curce. Ovo je lutka za dječake. Šta? To je lutka za odrasle, ozbiljne, poremećene ljude. To je seksi lutka, razumiješ? Gospode Bože, dijete, drago, šta će to tebi? Otkud ti to? Mama, mama, draga, nije ovo moje, čikače, jedino, koliko puta moram da vam ponovim. Ja sam uzo da je okrpim. Gospode Bože, pa nije valjda Čedo toliko izludio, šta je tebi? Znaš šta, ja njem ništa ne vjerujem. On em što me vara, em što sad laže, eto. Pa čekaj, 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 Stajka, možda je stvarno Čedina. Ne znaš ti Čedu, Čedo, otkako se vratio iz vojske prije 20 godina, on će toliko uvrnut, nema šta njem neće pas na pamet. Možda stvarno jest njegova, sam ja ne znam, sine, što si ti to vamo donosio, šta će to tebi, gdje ti to nosi vrat Čedi? Što je donosio? Zato što je probio, eto, zato, pa kad sad krpi, neđe krpi. Sine, dragi, pa nisi valjda. Nisam majko tebe, mi eto, da ne kažem majke mi nisam. Slušaj, sine, gdje ti to pokupi i nama vraćaj tamo Čedi. Nos to ispred naše kuće, ajde. Hoću, hoću, hoću. Čekaj, čekaj, ja idem s tobom, naš. Ma ne, Viki, ljubavi, ne možeš ići, uvrijedit će se gospodin, ovaj, čika Čedo. Šta mi briga što će se uvrijediti? Ja idem s tobom i da si je zduvo, ja kroz selo neću ići s tom nadovoljnom lutkom, da mi se još narod smije. Aj, polazi, predam. Dobro, aj, evo, samo da izduvo. Gospodjo, jesi li je našla? Nisam, sve sam pretražila i nema. Tu me napala niki kriva, niti dužna, oč kad mi nisi izvedla. Čekaj, mama, jesi li ti sigurna da si vidjela to? Pa nisam baš više sigurna, ako je bolje možda, ne znam. Joj, baba, te tvoje alkoholne halucinacije će meni jednog dana doći glave. Izvini, zete, pa evo sad smo to razriješili, ta sad, ajmo mi popit sad po jedno. Ajde da se opustimo. Ma ne, nemoj, da se opustiš. Ti da te ja častim što si me ugugom nauvala kad glavu ne izgubi. Ne može. Pa ja sam, zete, ćela da te žena razumije. Znaš šta, Čedo, da sam je našla i da je sve ovo istina što mama kaže, automatski bi se od tebe razvela. Da znaš da mi je sad krivo što je nisna našla. Mile, što stao, čovječ, ajde preda mnom. Pa, moram je naduvati da pokažem čika Čeda radi. Nemoj to da stavljaš u usta. Joj, Viki, eno, svi pred kućom sjede. Kako će mi ići tamo mene sramota? A šta fali što svi pred kućom? Slušaj me, ja se moram uvjeriti da to što ti govoriš da je to istina. Mama, istina je, Viki, ne lagim te, ne znaš ti kako je meni teško. Ne znaš ti kako je meni, ajde, preda mnom, ajde. Aj, zete. Da. Baš mi je sjelo. Da se malo opustim. Ti da se opustiš. Od čega ti da se opustaš? Šta bi ja onda trebao da kažem? Ma prestante vas dvoje s tom rakještinom. Nego svako za svojim obavezama i za poslom. Od sjedenja i raspredanja nema ništa. E, ili ono, Mile opet ide. Jel to Violeta s njim i još neko? Pa jesti, Violeta. Dobro jutro, komšije. Dobro jutro. Aj sad, brato, čika Čedi. Braće. Čika Čedo, evo, da ti vratim ovu tvoju drugaricu. Ej, slušaj, ja jutro sam ušao u sobu i nju slučajno pipnuo i ona pšt,
Ja probao, ali on, al, ja sam ju zakrpio, ona sad radi. Dobra je, ništa ne fali. Šta ti je to? To je ona, tvoja isobe jutros. To nije moje, čovječe, prvi put to u životu vidim, jesi na normalan. Ma je... Mile! Ma čedo mire! Da. E, Marko, ja sam. Kaži, Srki. Daj, molim te, vrati onu lutku odmah. Daću ti pare, dobio sam jutros džeparac. Donesi odmah, daću ti cijenera. Boga mi, morat ćeš dati dva. Kako, pa dogovorili smo jedan. Jeste, ali se sa lutkom kod mene malo zakomplikovalo. Šta je bilo, jesu pronašli tvoji? Vidjeli je? Još gore, šuti. Aj, daću ti dva, samo je donesi. To je ipak ujako rođendanski poklon. Ne smijem ga prokockati. Ajde, vidjet ću. Nemoj vidjeti, donesi odmah, molim te. Dobro, ajde, čao. Ama je Jelka, Bog te pitao da te to... Ma priznaj me! Ne, pa li vidiš da si bila u pravu, da je spavao s lutkom? O, moraš čuti ti! Nijedne više! Ja mislim da je to njihova zajednička lutka i onda... Šuti ti, mala! Da vidimo ko je to donio. To nije ni Milina, ni Čedina lutka. Nego nekog treće koje je nju unio u kuću. A ko je treće? Ko ne zna... Naćemo ga! Dobro, baba kaže, treće. Dobro jutro. Zdravo, mama Marko. Dođenje. Evo ga treći! Mamu ti, jebem tvoju! Ma mamu i mamu, mamicu ti tvoju! Ma kome ti mamicu, ja te... Čekaj, Čeda, drži ga! Stani, mamu! Drži ga!